Svako prijateljstvo oplemenjuje ljude, urodi dobrim plodom i donese neki boljitak onima koji ga neguju i šire. Tako će i više od tri decenije dugo prijateljstvo između Radovana Raše Grčića, koji vodi izvođački ansambl Srpskog kulturno-umetničkog društva Sveti Sava i Šida, i Gorana Dumanovića, umetničkog rukovodioca kulturno-umetničkog društva Đido iz Bečeja, pomoći da šidski folkloraši postave još jednu novu koreografiju. Od kada datira saradnja sa kulturno-umetničkim društvom Sveti Sava? Pa ta saradnja traje preko 30 godina, od kako smo se Radovan Grčić i ja upoznali na jednom seminaru, i traje do danas. Naši ansambli su kumovi, mi smo kao braća, bukvalno tako, i sarađujemo dugi niz godina, razmenjujemo koreografije, a danas smo uradili, to je završili još jednu. To je deo naše saradnje koja će, ja se nadam, potrajati dok smo mi živi, a valjda će i naši sledbenici to produžiti, ta saradnja traje večno. Ovde ste gost tokom ovog vikenda i postavili ste novu koreografiju. O kojoj koreografiji, koje igre je konkretno reč? Igre iz okoline Knjaževca, mog velikog prijatelja koji je dugo godine bio i direktor kola, Dragomira Vukovića Kljace. Ja sam njemu bio asistent 7 godina. Ovo je jako lepa tačka. Ja vidim da su oni to jako lepo prihvatili. Za vrlo kratko vreme smo uradili jedan dobar posao i ja se nadam da će to uskoro izaći na scenu. Očekujemo to svi za Svetog Savu. Šta kažete ovim mladim ljudima koji su se trudili i igrali ovaj vikend sa vama? Samo neka budu istrajni, neka dolaze redovno na probe, neka budu pravi igrači, pravi članovi Svetog Save. Ja kažem, to govorim za Bečejce, dok sam ja u Đidu, ali tako neka bude i u Svetom Savi, dok su živi, da budu članovi. Kad možemo očekivati jedan zajednički koncert Đida i kuda Sveti Sava? Pa kad se stvore uslovi. Ovo ne zavisi od nas. Mi smo uglavnom godinama dolazili za Svetog Savu, a oni su bili letos kod nas na našem festivalu u Bečeju. Mi se trudimo, to bude bar jedan put godišnje. Ali, eto, korona nas je sprečila da budemo i češće zajedno. Nadam se da ćemo uskoro moći da dođemo ovde u Šid, ako mere dozvole. Do krsne slave društva Svetog Save ima još dosta vremena da vredni članovi folklornog ansambla, koji se sastaju tri puta nedeljno, a po potrebi i češće, savladaju nove igre iz Knjaževca. Na taj način obogatiće svoj repertoar i šidskoj publici ponuditi još jednu novu igru iz Timočke krajine, odnosno istočne Srbije, uz lagani korak i širok osmeh, kako to samo folkloraši mogu.